Teško joj je. Lepa voditeljka Nina Seničar ostale bez najveće podrške u životu, bez majke Slavice, koja je izgubila borbu sa teškom i dugom bolešću. Ovo je bio veliki udarac za nju, a Nina se javno prostala od mame, emotivnom porukom i fotografijom na Instagramu. Kako bi ublažila bol, Nina je rešila da napusti Srbiju i ode na odmor u Grčku sa ćerkicom Norom, odakle objavila slike. Sudeći po fotkama, njih dve bez sumnje uživaju.